Pa ja iskren da budem, do sad nisam baš imao sreće sa ovim merama, a problem je u tome što mi poslodavci primamo radnike kad nama treba, kad imamo posao. Ne možemo da čekamo kad bude mera. Konkretno, kod mene je sezona u zimskom periodu, zato što Vune i ja radnike uglavnom u jesenjem periodu primam, a program je u proleće, tako da veoma često se mimoilazimo. Član privredne komore jesam, nisam u okviru slobodne zone, u stvari bit će i sada to nova na relaciji Barije van Varoš, mislim da će to biti sad novo, usvojeno je slobodna zona u Pirotu, tako da bit ću i ja u slobodnoj zoni. Za sad nisam. Da, ja sam po prirodi uvek optimista, međutim, kažem vam šta je glavni problem. Nekako bi to trebalo da bude da svako ko zaposli ima prava, a ne u tom i tom periodu, jer mi ne možemo naše potrebe da uklapamo sa potrebama tržište. Mi zapošljavamo ljude kad imamo potrebu na tržištu, a ne kad ima program nacionalne službe. Jer onda bismo trebali radnike da držimo neprijavljene, pa da dođemo u sukob sa inspekcijom rada. Mislim da tu nekakav kompromis treba da se nađe. Pa gledajte, kad je čovek uporan, sve se isplati. Nema ni isplativog posla.